Dakle, mi smo prošle sedmice završili predavanja na ovoj kineskoj teoremi o statku. I ta teorema je u stvari najefikasnije sredstvo, zato što je bukvalno kao algoritam i studentima je najrazumljivija. Znači, najefikasnije sredstvo da se reši neki sistem kongruencija. Recimo da vam iz nepoznatog razloga treba da rešite problem tipa koji je to broj daje ostatak 1 pri deljenju s 3, daje ostatak 2 pri deljenju sa 5 i daje ostatak 3 pri deljenju sa 7. Vi to možete rešiti na različite načine, ali vam je najjednostavnija kineska teorema o ostatku. Ona kaže, ako imate ovakav sistem kongruencija, onda treba da izračunate modulo koji je proizvod sva tri ova modula. To je prvi korak. Pa nakon toga izračunate modulo M1, M2, M3 tako što ćete taj veliki modulo M podeliti sa prvim, sa drugim, s trećim respektivno. Odnosno, modulo M1 će biti proizvod ova preostala dva modula. Modulo M2 će biti proizvod preostala dva i tako redom. Onda postavite kongruencije MI puta YI kongruentno 1 obavezno po modulu MI i onda rešavate te kongruencije tako da dobijete YI i na kraju kombinujete rešenja po formuli X je AI puta MI puta YI suma. Ok. E sad, hajde da pokušamo da rešimo neki drugi primer. Znači, ja ću prvo zapisati šta sve treba da uradimo kod ove kineske teoreme o statku. Znači, recimo da nam je sistem AI, izvinjavam se, znači, x je kongruentno a i po modulu malo mi. Prvi korak je da izračunamo veliko m kao proizvod mi. Drugi korak je da izračunamo mi jednako je veliko m sa malo mi, sve mi. Pa onda postavimo jednačine m i y i kongruentno obavezno 1 po modulu malo m i. I onda na kraju stavimo x je suma a i y i sekunda. I velikih mi. I ide od 1 do n. Ok. Znači, zamolila bih vas da ovo prepišete. Znači, zamolila bih vas da prepišete ove formule. Ovo je sistem jednačina. Njega ćemo, sistem kongruencija, njega ćemo znači preuzeti odavde. X je kongruentno a i po modulu mi. X je kongruentno 1, je 2, je 3. Okay. Onda računamo veliki m kao proizvod svih modula. Pa onda računamo velike mi, tako što veliki m podelimo sa svakim mi. Pa onda iz ove jednačine kongruencije mi, y i kongruentno 1 po modulu mi postavimo je. Odatle nalazimo y i na kraju
x dobijemo kao sumu svih ovih. Jeste li zapisali šta treba za teoriju? Jesmo, ok. Idemo mi da postavimo nama neki sistem. Hajde, nek mi prvo kaže Toni. X je kongruentno čemu, po kom modulu? Toni, lupi nešto. Ostatak pri deljenju x sa nekim brojem. Po mogućnosti daje neki prost broj. Toni. Ovo samo hoću da mi zadate jednačine. Hajde, recimo, ja ću tražiti da je ostatak 2 pri deljenju sa 7. Pa ću tražiti da je ostatak 3 po modulu 11, uzet ću sve proste brojeve, i još ću tražiti, evo, da je ostatak 2 po modulu 13. Ovo su te tri jednačine. Čemu je jednako veliko m? Okay. Okay. Znači, veliko m je jednako 7 puta 11 puta 13 i Melisa nam je to prvo izračunala, 1001. Ok, sad nam trebaju m1, m2 i m3. Čemu će biti jednak m1? Ok, dobro, znači M1 je 143, to je 7 puta, 11 puta 3. A? 11 puta 13, 143. M2 će biti 7 puta 13, je li tako? 91. I M3 je 7 puta 11, 77, ok. I sada, postavljamo ove, sljedeći korak je da postavimo ove kongruencije. Znači, prva kongruencija će biti, napišemo obavezno, m1, y1, kongruentno uvek 1 po modulu malo m1. Veliki m1 je 143, y1, kongruentno uvek 1 po modulu 7. Sad, koliko je 143 po modulu 7? Tri, tako, bravo. Znači, 3y1 kongruentno 1 po modulu 7. I sad mi možemo da uzmemo i da isprobavamo sve brojeve od 0 do 6 da vidimo postoji li neki koji zadovoljava ovu kongruenciju. 0 nije, 1 nije, 2 nije,
3 po 3 je 9, to je, znači 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0 nije, jer je 3 put 0, 0, to nije 1. 1 nije, jer je 3 put 1, 3. 3 put 2 je 6, to je i dalje 6 po modulu 7. 3 put 3 je 9, to je 2 po modulu 7. 3 put 4 je 12, to je 5 po modulu 7. 3 put 5 je 15, to je 1. Znači, y1 je kongruentno 5 po modulu 7. Idemo na y2 da pronađemo. m2, y2 kongruentno uvek je 1 po modulu m2. Znači, postavljamo 91, y2 kongruentno 1 po modulu 11. Koliko je 91 po modulu 11? 3. Bravo, Mina. 3y2 kongruentno 1 po modulu 11. I sada treba još da mi odredite čemu je jednako y2 kongruentno. Ti kažeš 4, 3 po 4 je 12, tačno, bravo. y2 kongruentno 4 po modulu 11. Znači imamo još m3, y3 kongruentno 1 po modulu malo m3. M3 je bilo 77, y3 kongruentno 1 po modulu 13. 5 po 13 je 65, čini mi se. 6 po 13 bit će osmica. Znači, tu će biti 12, y3. Kongruentno 1 po modulu 13. I još je ostalo da pronađete koji je to y3 koji zadovoljava ovu kongruenciju. Može biti 1. 12 nije kongruentno 1 po modulu 13. Znači kad podeliš 12 sa 13... ostatak je 12, a ne 1. Izvinjavam se. Znači, 39, ovde je 36, 24, 26 nije, 4 puta 12 je 48, 5 puta 12 je 60, nije, 6 puta 12 je 72, a 6 puta 5 puta 65, 72 nije, 7 puta 12 je 84, 83. Možemo da rešimo kongruenciju, znači kažemo 12, y3, 144, aha, ovo je 11 puta 13, jeste. Ok. Ali u ovom slučaju, znači, ako ne znamo, ako nam je teško da izračunamo, možemo i da rešimo ono kao što smo prošle sedmice. Znači, 12y3 je jednako 13 puta k plus ostatak 1. Znači, treba 12 da deli 13 puta k plus 1. Ovde nam ostaje 12 deli k plus 1 i odavde vidimo odmah da je k jednako 12. K je 11. I odatle dobijemo da je y3 jednako 12. Ok, znamo da rešimo ovo. Dobro.
Ne znamo, ali znaćemo nekad. I ostalo nam je ovo x. X će biti jednako, ali će biti u stvari kongruentno, samo ćemo trenutno da napišemo jednako. Znači, prvi a i to je a1, pisat ćemo ovako, a1 puta y1 puta m1 plus a2 y2 m2 i plus a3 y3 m3. Znači, x je jednako, a1 je 2, y1 je 5, m1 je 143, plus a2 je 3, y2 je 4, i puta m2 je 91, plus a3 je ponovo 2, y3 je 12, a m3 je 77. Onda ćemo napisati x je kongruentno svemu ovome po modulu 1001. Čemu je x kongruentno? I hajde onda da ga skratimo, da vidimo koji je to broj koji je manji od 1001, kome je x kongruentno. Znači, x je kongruentno po modulu 1001. 366, jesi sigurno, Melisa? Dobro, jesi. E, ovo bi trebalo da je naše rešenje. Kako možemo da znamo da li je ovo rešenje tačno? Pa hajde da vidimo čemu je 366 kongruentno po modulu 7, čemu je 366 kongruentno po modulu 11 i čemu je 366 kongruentno po modulu 13. Da vidimo. Ovde je 366 treba da bude, ne 336. Ovdje je 3, prvo je 2, da, prvo je 2, a ovo treće, po modulu 13, dva. To je tačno kao naša polazni sistem. Vidite, x je kongruentno 2 po modulu 7, x je kongruentno 3 po modulu 11, x je kongruentno 2 po modulu 13. Isto to imamo i ovde. 366 je kongruentno 2 po modulu 7, kongruentno je 3 po modulu 11 i kongruentno je 2 po modulu 13. Prema tome, mi smo tačno rešili ovaj svoj zadatak. Ako hoćete da ostavim da prepišete, ako neko nešto nije prepisao, mislim, iako će ovo biti online, ali eto, da možemo da nastavimo dalje da radimo. Je li ima potrebe da ostavljam da prepisujete? Nema, ok. Je li svima jasno kako se radi zadatak? Znači, ova kineska teorema o ostatku, samo vam trebaju koraci. Prvo ovaj veliki modul koji je proizvod svih modula, onda ovi pojedinačni veliki moduli koji su proizvod svih ostalih osim njega, ili podelite veliki sa mi, onda postavljate ove kongruencije, koliko god imate promenjivih, toliko imate ovih kongruencija i iz njih izračunate y i, ali vodite računa, uvek je kongruentno 1.
Jer nekad se studenti prevare pa pišu kongruentno 2, 3, 2, uvek je kongruentno 1 i onda na kraju kombinacija rešenja. I ono što vam ja jako preporučujem i na ispitu, to je da proverite da li je vaše rešenje baš pravo rešenje, što je vrlo jednostavno, znači smenite u ovaj sistem i vidite da li je to tačno. Ok. Y3. A Y3 sam ja dobila onako kako sam naučila da rešavam kongruencije prošle sedmice. Znači, ova dva su uzajamno prosti. Prvo smo uvek sve prvo skratimo, pošto su M-ovi veliki, ovi M-ovi veći od ovih malih M-ova u opštem slučaju, a jesu uvek, onda prvo njih skratimo i dobijemo kongruenciju. I sad smo ovo napisali po definiciji, znači 12Y3 je kongruentno 1 po modulu 3, to znači kada 12Y3 podelite s 13, ostatak ćete dobiti 1. Pa hajde mi da vidimo to kako je. Znači, to znači da bi ovaj y3 mogli da zapišemo kao 13 puta k plus 1 pa sve kroz 12, ali pošto mi znamo da radimo s celim brojevima, onda to zapišemo na ovaj način. I pošto znam da, znači, desna strana mora biti deljiva s 12, onda samo gledam koliki mi je ostatak 13 pri deljenju sa 12, to je 1, i zato, jer je 12k svakako deljivo s 12 plus k, to je to. Znači, ono nam je deljivo, prema tome skratili smo sebi postupak, ostalo mi je k plus 1 i odavde vidim, znači k je 11 i sad samo smenim tu k je 11 i dobijem da je y3 jednako 13, 12. Je li u redu, Salih? Salih. Ne, 13 puta 11 plus 1 kroz 12. Odavde, y3 je jednako 13 puta 11 plus 1 kroz 12. Ovo je postupak koji smo radili prošle sedmice i ono pre parcijalnih, tako da je to je rešavanje diofantovih jednačina, zbog toga smo ih i rešavali da biste se navikli na ovaj postupak, da biste ovo znali da radite. Znači, naravno, nekad je jednostavno smeniti sve brojeve, ali nekad nije tako jednostavno, pa onda uzmete pa uradite ovo. Dobro. E sad, šta je nama ostalo iz predavanja? Znači, ovo je bila kineska teorema o ostatku i vi imate detaljno objašnjen primer u vežbama koje ću ja postaviti danas, u kojima piše sve tačno, kako se šta radi, samo je drugi sistem i provera. E sada, mi taj isti sistem možemo uraditi i iterativnom metodom, ali tome ćemo malo kasnije dok uradimo ono što nam je lakše. Ovo je ta kineska teorema o ostatku. Imamo modularni eksponent. To je ponovo jedan primer algoritma po kome rešavate zadatke. I prema tome... Znači, zato ćemo sada prvo videti kako ide teorija. Teorija će danas biti postavljena, pa ćemo onda preći na zadatke.
Da bi došli do modularnog eksponenta, vi bi trebalo da znate neke stvari. Jedna od njih se zove Eulerova phi funkcija. A to je, kada imate neki pozitivan ceo broj, onda vas zanima, piše ovde, znači koliko ima brojeva koji su s njim uzajamno prosti i manji od njega. Pa sad piše, ako je broj prost, onda tih koji su uzajamno prosti s njim ima p minus 1. Hajde mi kažite koliko ima brojeva koji su znači manji od 6 i uzajamno prosti sa 6. Sa 6. 6 nije prost broj, Rijade Hasiću. Hajde da ih vidimo. Koji su sve to brojevi koji su manji od 6? Znači priča o prirodnim brojevima. Koji su sve brojevi manji od 6? Šejla, ti si pobrojala one koji nisu. Aha, 1, 2, 3, 4, 5, to su brojevi koji su pozitivni i manji od 6. Ok, nema nule jer piše da je pozitivan ceo broj. Dobro. Da li je 1 uzajamno prost sa 6? Da li je NZD za 1 i 6 1? Jeste, ok. Da li je 2 uzajamno prost sa 6? Nije. Da li je 3 uzajamno prost sa 6? Ne. Da li je 4 uzajamno prost sa 6? Ne, zato što je NZD za 6 i 4 2. Da li je, jeste, bravo, da li je 5 uzajamno prost sa 6? Jeste, zato što je NZD za 5 i 6 1. Ok, koliko ih je bilo koji su manji od 6 i koji su uzajamno prosti sa 6? 2. Znači, ova Eulerova phi funkcija od 6 bi bila jednaka 2. U redu. Kolika bi bila Eulerova phi funkcija od 7? Šest, zašto? Jer je 7 prost broj. Kolika bi bila Eulerova phi funkcija od 8? Ok. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ovo je deljiv s 2, ovo je deljiv s 2, ovo je deljiv s 2, znači fi od 8 je, koliko ih ima Zorka? 4. U redu. Znači, fi od 8 je 4. Koliko bi bilo fi od 9? I koliko bi bilo fi od 10? Znači, od 9 imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Precrtamo ove. Koliko ih ima? Zorka, mene nije briga koji su, bitno mi je koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, bravo. 6. Fi od 10.
Je li moguće da je fi od 10 3? Nemoguće, mora biti 4, bara. A? Kako ti je Mina dobila 5? Ko je tebi sve? Aha, okej. Kako vam je izašlo 6? Hajde vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fi od 10. Nijedan paran broj ne može da bude, jer su svi deljivi iz 2. Jeste, bravo Nino. I ne može da bude 5, jer je NZD za 5 i 10, 5. Znači, ostaju nam 4 broja, pa je fi od 10 jednako 4. Okej. Skontali smo svi šta je ovaj fi, jel da? Možda i nismo svi, ali oni koji su se potrudili su skontali. Dobro, to fi se zove Eulerova fi funkcija i ona se koristi u teoriji brojeva. Čak je veoma popularna tamo. Iako ćete mu vi možda teško shvatiti čemu ona služi, ali hajde nije bitno, naučit ćemo. Ono što morate znati to je, ako imamo prost broj, fi od p je p minus 1. Ako imamo prost broj na alfa, onda je fi od p na alfa jednako p na alfa minus 1 puta p minus 1. Ako su m i n uzajamno prosti, tada je fi od m puta n jednako fi od m puta fi od n. Znači, ako možemo broj da rastavimo na proste faktore, onda idemo i računamo fi od n pomoću ovih prethodnih pravila. U redu, svima jasno. Znači, ova prva tri pravila morate da znate da bi mogli da izračunate fi od n. Onda kaže dalje. Modularni eksponent znači da treba da odredimo broj r takav da je a na n kongruentno r po modulu m. I taj m naravno tu mora biti ostatak pri deljenju sa m. Naprimer, zanima nas koji brojevi u dekadnom, znači kojom cifrom završava neki tamo broj, eksponent, u dekadnom sistemu ili u heksadekadnom sistemu. U tom slučaju možemo iskoristiti ovaj modularni eksponent, znači algoritam za rešavanje modularnog eksponenta. I sad kaže, ovdje ima jedna takozvana Fermalova mala teorema. Zna li neko koja je ta velika Fermalova teorema po kojoj je on bio poznat? Ne znam. Da ne googlamo, nema veze. Znači, ako je P prost broj i A ceo broj, koji nije deljiv sa P, onda je ovaj a na p minus 1 kongruentno 1 po modulu p. Što znači da je a na fi od n kongruentno 1 po modulu p, jer je a uzajamno prost sa n, a fi od p od n je, ako je p prost broj, p minus 1. I onda idemo na ovo što nam treba, a to je postupak rešavanja modularnog eksponenta. Znači, prvo tražimo koliki je NZD od A i M, od osnove i modula. Ako je N stepen eksponent veći od fi od M, onda možemo da rastavimo n kao fi od m puta q plus s, odnosno
da nađemo ostatak pri deljenju n sa fi od m. Odnosno da nađemo čemu je jednako n po modulu fi od m. I onda dalje primenjujemo ovaj algoritam. Jel možete vi da uslikate ekran, ovaj ekran, pa da možemo da izračunamo kasnije svi zajedno? Jeste uslikali ekran? Ne još, ok. Ok. Svi smo uslikali ekran, hajde sada da izračunamo čemu je jednako 4 na 60 po modulu 69. Šta prvo kaže moja slika? Kaže prvo da izračunam koliko je fi od modula. Koliko je meni modulo ovde? To je prvi korak. Koliki je moj modulo? 69, ok, to smo raspravili, 69. E, da li je 69 prost broj? Nije. Pa će to biti jednako fi od, kako ga možemo rastaviti na proste faktore. Koja mu je faktorizacija kad ga rastavimo na proste, proizvod prostih faktora? Tri puta 23. Pa će to biti jednako. Sad se vratimo na ona pravila za fi funkciju. Fi od m puta n bit će jednako fi od m puta fi od n. Okay. Fi od 3 puta fi od 23. Pošto su uzajamno prosti 3 i 23 i pošto su oba prosta, to će biti jednako tako je, 2 puta 22 jednako je 44. E sada, koga možemo da rastavimo po modulu 44? Šta kaže vaša slika, vaš postupak rešavanja? Šta kaže? Šta kaže vaš postupak rešavanja? Ako je n veće od fi, dobro, jeste, 60 je valjda n, jel tako, a fi je 44. Onda ga možemo izraziti, znači, sada ovaj 60 je jednako nešto puta 44 plus koliko? Ostatak 16. I sada 4 na 60 je kongruentno 4 na 16 po modulu
69. Šta dalje kaže vaš screenshot? Kad smo reducirali eksponent i ne možemo više da ga reduciramo, onda šta treba da mu uradimo? 16 pretvoriti u binarni, bravo, ajdine, jeste. I koliko je 16 u binarnom? 16 podeljeno s 2 jednako je 8, ostatak 0. 8 podeljeno s 2 jednako je 4, ostatak 0. 4 podeljeno s 2 jednako je 2, ostatak 0. 2 podeljeno s 2 jednako je 1, ostatak 0. 1 podeljeno s 2 jednako je 0, ostatak 1. Jeste! Znači 16 u zapisu 10 jednak je, idete na gore, 1, 0, 0, 0, 0 u zapisu 2. Šta kaže sledeći korak? Izrazili smo ga. Svaku binarnu jedinicu zameniti sa SX, a binarnu nulu sa S. Znači SX, S, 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 je li tako? Pa onda izbrisati uvek ovaj najlevlji SX. Je li tako piše? I dalje, na celi broj A, to je kod nas bilo četvorka, primenjuj. S znači kvadriraj i reduciraj po modulu M. X znači pomnoži sa A i reduciraj po modulu M, međutim, nama X neće trebati, treba nam samo S. Znači, krećemo od 4. 4, imam gore S, to znači kvadriraj na kvadrat 16 i to je kongruentno 16 po modulu 69. Tako. To je bio ovaj S. Pa imamo sledeći S, ponovo kvadriraj. 16 na kvadrat je 256. Kongruentno je čemu? Po modulu 69. Koji je ostatak pri deljenju sa 69? Bakire, bravo. Pa onda imamo treće S, to je ovo S. Ponovo znači kvadriraj. Koga sad kvadriramo? Bravo Zorka. Okay. Koga sad kvadriramo? Jeste, sada kvadriramo 49, dobijemo 2401. Čemu je to kongruentno po modulu 69?
Znači 55, ok, dobro. I sad nam je ostalo još samo ono poslednje S. To je ovo poslednje S. Znači ponovo kvadriramo. Koga kvadriramo? 55 na kvadrat. To je 3025. I čemu je to kongruentno po modulu 69? Hm? 58, bravo Ajdine. Ok, dakle, mi možemo zaključiti da je 4 na 60 kongruentno 58 po modulu 69. U redu. Postupak je opisan u materijalima i u tim istim materijalima imate još primera. Znači vi imate, možete na internetu pronaći neki primer i videti da li ste tačno uradili ili niste da bi uvežbali ovaj postupak. Dakle, ove dve stvari koje smo radili sada su bile najjednostavniji zadaci iz kongruencija, zbog toga što su to čisto algoritamski zadaci koji u kombinaciji dođu, znači jedan sistem i ovaj jedan modularni eksponent koji su ranije u kombinaciji dolazili na ispitima najčešće kao jedan zadatak iz kongruencija. U redu. Znači, to je u opštem slučaju najjednostavniji, ovo zajedno sa sistemom, najjednostavnija kombinacija za ispitni zadatak, zato što su to u stvari samo dva šablona i naučite ta dva šablona i možete bez problema da uradite zadatke iz ove oblasti. Ovi zadaci podrazumevaju puno primene teorije, ali u ovom trenutku nije najneophodnije da primenite, da znate svu tu teoriju, već je bitno da znate da se ona može primeniti. Pošto ste vi ipak prva godina fakulteta, znači nije sad, niste na matematici, pa da morate nešto da razmišljate previše o matematičkim ovim problemima, ali u principu ovo je nešto što je najjednostavnije, znači da se proveri da li ste savladali neke od koncepta vezanih za kongruencije. Sada idemo dalje. To je bio modularni eksponent. I ovo, znači, ovo su predavanja 9 koje će biti postavljene ove sedmice. Postavit ću ja i predavanja 10, tako da možete sve lepo da uvežbate. Ovde je izračunat primer 3 na 20.26 po modulu 100. I još jedan primer, samo je napisano u CET 235, a to isto znači po modulu 235. Okay. E sada da se mi vratimo na onaj naš sistem kongruencija i da vidimo da li bi znali da rešimo sistem koji smo znali da rešimo pomoću kineske teoreme o ostatku, da ga rešimo iterativnom metodom,
što znači da uvedemo smenu iz prve kongruencije, da izrazimo x po definiciji i onda da tu smenu uvedemo u drugu pa u treću. Ok. Idemo mi sada na onaj naš sistem koji je bio. Jel hoćete malu pauzu ili ćemo da nastavimo odmah? Minela odma ima H na kraju. Ok. Dobro, naš sistem kongruencije glasi ovako. X je kongruentno 2 po modulu 7. X je kongruentno 3 po modulu 11. I X je kongruentno 2 po modulu 13. I sad, ona kineska teorema je super jer daje algoritam po kom se rešava i nije nas briga, ali možemo i ovako. Znači, mi hoćemo iz prve kongruencije da izrazimo x. Pa kažemo, x je kongruentno 2 po modulu 7. To je ekvivalentno kao da smo rekli da je x jednako 7 puta neki q plus 2, ostatak 2. Je li tako? Je li se s ovim slažete do sada? Ovo je po definiciji i to je nešto što stalno pričam. Znači, ovo smo pričali od početka, od preparcijalnih. Znači, ovo x je kongruentno 2 po modulu 7, to u stvari znači kada x podelite sa 7, dobit ćete ostatak 2. A to kada x podelite sa 7, to u stvari zapišete x je jednako 7 puta količnik, i onda plus ostatak 2. Dobro, i sada taj x možemo da zamenimo u drugu. 7 puta q plus 2 kongruentno je 3, ali sad po modulu 11. Ok, da vidimo šta će sada se desi. Šta se desi kada ova dvojka pređe tamo, na desnu stranu kongruencije? Dobijem da je 7q kongruentno 1 po modulu 11. Ok? Odnosno, dobijem da je 7q jednako 11 puta neki t plus 1. I kako sad ovo mogu da zamenim tamo u sledeću, u treću kongruenciju? Šta mislite? Ima li neku predstavu šta bih mogla sledeće da uradim? Ajde vi malo razmislite, uzmite par minuta pauze pa ćemo da nastavimo. Vidim da ste svi stali, da me niko više ne prati. Vidi Damir Buljić. Ali x nije jednako, aha, ti bi stavio x je jednako 11t plus 3. Dobro,
To isto tako može. I šta bi onda dobio? Dobro, ne možemo nikako dobijati sedmine, znači ne možemo ništa deliti. 11 je kongruentno, 12 ne. Što bi trebalo ovdje da dobijemo? Vidim da li neko napisao. Možemo li ovo da rešimo? Jedanaest t je 13 p minus 1. Nismo nigdje imali p. Možemo li mi odavde da rešimo čemu je jednako q?
Znači, ja odavde mogu da izrazim lepo, x je jednako nešto, ali odavde imam 7q je kongruentno 1, znači mogu li odavde da rešim čemu je kongruentno q po modulu 11? Q je 8, 7 puta 8 56, to je 1. Znači odavde dobijem q je kongruentno 8 po modulu 11. I sada tog q mogu da izrazim kao q je jednako t puta 11, znači ne 7q, nego q t puta 11 plus 8. I sada takvog q mogu da vratim ovde gore. Pa ću dobiti da je x jednako čemu? X je jednako 7 puta q plus 2. Znači x je jednako 7 puta t puta 11 plus 8 puta 7 plus 2. Znači x je jednako čemu na kraju? 77t plus 7 puta 8, 56 i 2, 58. I sada ovakvog x treba, pošto sam, znači, x sam si izrazila iz prve, kongruencije sam izrazila x, smenila u drugu. Nakon što sam smenila u drugu, onda sam ovog q prvog, koga sam dobila iz prve, izrazila preko te koji je iz druge, pa sam to vratila u početnu smenu, odnosno onaj početni izraz, pa sam sada dobila x koje je transformisano pomoću prve dve kongruencije. I sad mi ostaje još da ovakvog x smenim i u treću kongruenciju i da vidim šta ću onda dobiti tu. Samo jesam li ovo dobro izmnožila? 7 puta 11, to je 77t, plus 7 puta 8, 56 i plus 2, 58. Znači, sada stavljam, x je, treća je, znači 77t plus 58, kongruentno je 2 po modulu 13. Pa sada sve ovo treba da izrazim. 77 po modulu 13 je 12. Okay. To 65 jeste 12 t. Kongruentno je minus 56 po modulu 13. Ili sam mogla i ovog 58 da izrazim po modulu 13. Znači minus 8. Jer je ovaj 58... On je u stvari 6 po modulu 13, pa je 2 minus 6, ok, znači 12t
Kongruentno je minus 4 po modulu 13, a minus 4 po modulu 13 je koliko? Devet. Da li samo Rijed zna zašto ili znaju i svi ostali? To su oni inverzni u odnosu na sabiranje. Znači 13 minus 4 je 9. Jeste, bravo Amina. I sada mi još ostaje da rešim čemu je jednako ovo t. Ja ću ponovo napisati 12t jednako je 13a plus 9, pa ću pisati t je jednako 12t. Je li vam jasno zašto je A3? 13 puta 3 je 69. 13 puta 3 je 39. 48, to je 4. I sad to T je 4. Vratim ovde. Znači, X je jednako 77T plus 58. T je 4, x je jednako 77 puta 4, plus 58, x je jednako 366 i dobili smo rešenje isto kao što smo dobili i prošli put. Je li ovo potpuno nejasno kako smo uradili? Ili je samo delimično nejasno? Ili je potpuno nejasno? Ili je sasvim jasno kako smo uradili? Da li me iko sluša? Onaj način je puno lakši zato što je ono običan algoritam. Znači, ono je bukvalno, kaže, e ovako. Znači, prvo izračunaj modulo, pa onda izračunaj one sve ostale module i to je to. 7 puta 11 puta 13. 1001 je bio, tako? I ovde je isto kongruentno po istom modulu. Samo da vidim, jesam tačno napisala 7 puta 11 puta 13. Jeste, 1001. Dobro, smo se setili. Ok. Onaj prvi način je naravno lakši. Znači, šta treba da uradite u ovom drugom težem načinu? Odnosno, kompleksnijem, nije on puno teži. Treba da izrazite x iz prve kongruencije pomoću nekog nepoznatog broja q. E, onda takvo x zamenite u drugu, pa onda rešite tu drugu kongruenciju po q. Znači, ovaj korak moramo da izbrišemo. Rešimo tu drugu po q. Pa onda to rešenje vratimo gore u x, pa onda tako smenjeno rešenje smenjujemo u treću. I onda iz treće direktno dobijemo tog t koji nam je bio u prvoj. I onda kada dobijemo t i a, onda lepo kažemo, aha, e sada je x kongruentno 300 rešenju, po modulu koji je isti kao onaj modul kod kineske teoreme o stvari. Ok.
Pošto su, ja mogu još da objasnim i jedan primer rešavanja polinomne kongruencije, ali mislim da su one dovoljno dobro opisane u ovome materijalima, tako da ne vidim zašto bi to morali da uradimo. Znači ovde u materijalima V9, rešavanje polinomnih kongruencija, imate to, ta dva načina rešavanja. Onda imamo P10 polinomne kongruencije i u tim predavanjima piše ovo je kongruencija i sada mi možemo da zapišemo ovo kao sistem kongruencije po manjim modulima. Znači ovde je bio modul 200, 200 to je 2 puta 100, 100 je 4 puta 25, znači to je 8 puta 25, 8 je 2 na treću, 25 je 5 na kvadrat. Znači, kao radili bi kao kongruencija 8 puta 25, to ću vam još pokazati kako se radi. Međutim, ova Henselova lema vam u principu ne treba. Ako neko želi da radi po njoj, ako neko može da je razume, ako mu je lakše za razumeti, može lepo da ima ovaj papir sa sobom na ispitu. Međutim, polinomne kongruencije se mogu rešiti vrlo jednostavno iterativnom metodom. I eventualno se mogu, znači, rešenja ovih polinomnih kongruencija odrediti nekom kineskom teoremom o ostatku. Kada hoćete. Možemo da uradimo još ovu jednu kinesku, je li? Pa još jednu ovu polinomnu kongruenciju, pa da onda sve završimo. Jeste li živi? Vidim da ste svi oduševljeni što ćemo još i ovo da radimo. Pa hajmo da rešimo ovaj zadatak koji je nam pisao, koji nam je pisao tu. Znači, polinomna kongruencija je glasila ovako. 2x na treću plus 7x minus 4. 2x na treću plus 7x minus 4 kongruentno je nečemu, nuli po modulu 200. Odrediti sve vrednosti x-eva koji zadovoljavaju ovo. Pri čemu morate biti svesni da i dalje ne mora biti da postoji rešenje neke polinomne kongruencije. X na treću, 8 na treću, pa nije nešto preveliko. Ovako, znači prva stvar koju treba da uradimo, to je da rastavimo 200. 200 je jednaka 2 puta 2 puta 2, to je 8, puta 5 puta 5, 4 puta 25 je 100, znači jednako je 2 na treću puta 5 na treću. I sad smo dobili 5 na kvadrat. Dobili smo dva odvojena modula, pa možemo da kažemo da ćemo mi ovu našu polaznu polinomnu kongruenciju rešavati kao 2x na treću plus 7x minus 4 kongruentno 0 po modulu 8 i 2x na treću plus 7x minus 4 kongruentno 0 po modulu 25. Ova osmica nije ogromna, pa možemo da vidimo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, koji od ovih brojeva zadovoljavaju da je, znači, ovakva jedna, kad se smeni, jednaka nuli, odnosno deljiva s 8. Hajde da vas vidim. Šta su rešenja ove prve polinomne kongruencije? Znači, ovde je samo provera. To je ono što je zgodno kod kongruencija, što sve dok je modulo mali, uvek možete samo da proveravate.
Da li je nula rešenje ove polinomne kongruencije, ove prve zaokružene, 2x na treću plus 7x minus 4 kongruentno nula po modulu 8? Nula nije. Ok, bravo, rijede. Idemo dalje. 1, 2 i 7 je 9, minus 4 je 5. Ne može. Ne može. Ajde, vidimo 2. 2 na treću je 8, to je 0, znači odmah možemo ga crtamo. 2 puta 7, 14, minus 4 je 10, znači ne može ni 2. Jel da? A možemo i da izračunamo. 2 na treću je 8, ali pošto je 2 na treću 8, to će biti 0 po modulu 8. Znači, ostaje nam 7 puta 2, 14, minus 4, ne može. Da vidimo 3. 3 na treću je 27 puta 2. To je 54. Po modulu 8, to je 6. Znači 6 plus 7 puta 20, 7 puta 3, to je 21 i minus 4, ne može nikako. Znači ne može ni jedan neparan broj, zato što će onda ovaj ovde, ovo će biti paran broj, ovo će biti paran broj, a ovaj broj u sredini će biti neparan, pa ćemo dobiti neparan broj, a neparan broj nikako ne može biti deljiv s 8. Znači ne može ni jedan neparan broj. Dobro. Ha, Ajdin Ljubunčić kaže 4. Ostali su nam samo još 4 i 6 da proverimo. 4 na treću je 64, je li tako? Šezdeset četiri puta dva, 128. 128 po modulu 8, 0, znači ovo se ne računa. 7 puta 4, 28, minus 4, 20, da. 28 minus 4 je 24. 24 je kongruentno 0 po modulu 8. Znači četvorka jeste rešenje, da li je i šestica rešenje? Šestica ne može, 7 puta 6 je 42, minus 4 je 38. Ok, znači jedino rešenje je 4, pa rešenje ove naše kongruencije je x kongruentno 4 po modulu 8. Ok, hajde da vidimo ovu drugu. Nju možemo, pošto nam je 25 preveliko da bi isprobavali sve brojeve od 0 do 25, možemo prvo da rešimo, a 25 je jednako 5 na kvadrat. Znači prvo možemo da rešimo kongruenciju 2x na treću plus 7x minus 4 kongruentno 0 po modulu 5. I tu gledamo za 0, 1, 2, 3 i 4. Nula ne može. Da bi bilo deljivo s 5, to sad mora biti neki neparan broj, jel tako? Ovo će uvek biti paran. Ako ovde pomnožimo parnim, to će isto biti paran, pa neće moći biti deljivo. Znači parni ne mogu, nula ne može. 7 minus 4 je 3. 3 plus 7 21. Aha. Izvinjavam se. 2 i 7 9 minus 4 5. Ovde može jedinica, al tako. U ovom drugom. Može li jedinica? 2 i 7 9 minus 4 5. Jel me prati? Ok, prati Zorka. X je kongruentno
Jedan po modulu. Pet. Može li trojka? Jedinica može. Može li trojka? I siguran vrijede da ne može. 2 na 3 8 je 16, minus 4 je 14, to je 4, 12, 2 i 3 put 7 je 21, to je 1, ne može. Super, znači imamo samo jedno rešenje ovdje. E, sada nam ostaje da ovo x smenimo gore, ali ga moramo izraziti preko nekog t. Znači ovdje kažemo x je jednako 5, preko q ćemo da ga izrazimo, 5q plus 1. Sad nam je ovo vam je svima poznato, ali tako? Kako smo izrazili? I sad samo stavimo ovako, znači 5q plus 1 na treću puta 2 plus 7 puta 5q plus 1 minus 4 kongruentno 0 po modulu 25. Joj, sad ovo treba da dižemo na treću. 2 što množi 5 na treću. Napisat ćemo ga kao 5 na treću puta q na treću plus 3 puta 5 na kvadrat puta q na kvadrat puta 1 plus 3 puta 5q puta 1 na kvadrat i plus 5q plus 1 na treću, izvinjam se, to je 1, minus 7 puta 5q i plus 7 puta 1, minus 4, jednako 0. E sada, nije jednako, nego je kongruentno 0 po modulu 25, što nam je krucijalno važno. Ovaj 5 na treću sadrži u sebi 25, pa će biti jednak nuli. I ovaj 5 na kvadrat bit će kongruentno 0 po modulu 25. I ovaj 5 na kvadrat će isto biti kongruentan 0 po modulu 25. Tako da ćemo mi ovdje u stvari izgubiti ovu polinomnu kongruenciju i ostaće nam linearna kongruencija. Znači, ostaje nam 2 puta 3, 6 puta 5, 30q plus 2 minus 35. Zašto minus? Plus 35q. Plus 35q plus 7 minus 4 je 3, kongruentno 0 po modulu 25. Ovo je 5 i ovo je 15. To je 20q plus 5 kongruentno 0 po modulu 25. I znači 20q kongruentno je minus 5, što će biti 20 po modulu 25. I sada rešavamo ovu linearnu kongruenciju. Jesam li ovo dobro uradila? Znači, ovo definitivno 5 na treću je 2 puta, 5 puta 5 na kvadrat, a to je kongruentno 0. Čim ima 25 i ovaj. Znači, 2 puta 15 je 30q plus 2. Ovamo smo imali plus 7 puta 5q, to je 35q plus 7 minus 4. Aha, da, ovdje je 5q i ovdje je 10q, to je 15q, tako je. Bravo, bravo, deca prate. Ok. Dobro. E, i sada tražimo NZD za koga? Ko se seća za koga tražim NZD za 15 i 25? To je 5, znači sve ovo mogu da skratim s 5 i dobit ću 3q kongruentno 4 po modulu 5. Ok.
odnosno 3 puta 3, 9. Trojka, Q je 3. Je li tako? Je li Q 3? Jeste. Onda je Q je 3, pa je još 3, 5, 8 i 5, 13 i 5, 18 i 23. Znači imamo 5 rešenja za Q jer smo mogli da podelimo NZD za 15. Pa imamo 5 rešenja i sada sva ta rešenja zamenimo u x. X je 5q plus 1. 5 put 3, 15 i 1, 16. Da vidim x2. 5 put 8, 40. I 1, 41, to je isto 16. 5 put 13 je 65, 1, 66. To je isto 16, znači x je 16. X je kongruentno 16 po modulu 25. Hajde mi brzo iskombinujte ova dva rešenja. X je 4 po modulu 8 i x je kongruentno 16 po modulu 25. Pomoću kineske teoreme. Rijed Hasić je video da je 41, nisi mogao tako brzo da iskombinuješ. Aha, to je ono od ranije, ok. E, hajte mi ovo pomoću kineske. Dajem je 200, dajem 1 je 25, dajem 2 je 8. Sve je to tačno, hajmo dalje. Koliko su y1 i y2? Koliki su y1 i y2?
Kako postavljamo jednačinu da bi izračunali ipsilon 1? Ipsilon 1 je 1, bravo Zorka. Ipsilon 2 je... Ko još radi osim Zorke i Rijeda? Aha, hajde Amina. A gdje mi je sestra Kemala Marića? Je li tu? Nije tu. Iz kog uslova dobijemo ovog Y2? Znači 8 Y2 kongruentno 1 po modulu 25. Znači 8y2 je jednako 25q plus 1. Ovdje će biti q plus 1, pa je q 7. Ili tako? Pošto 25, to je 3 po 24 plus 1. Q je 7 i 1, 8, da? 25 puta 7 je 175. 175 i 1, 176 podeljeno sa 8 je 22. 22. Ok. I sad nam ostaje da je x jednako m1, to je 25, puta 1 puta, aha, bravo Zorka, puta 4, plus 22 puta 8 puta 16. 4 puta 25 je 100, plus ovo 22 puta 8 puta 16. To je kao što je Zorka napisala, 2916. E sad koliko je to po modulu 200? Sad se plus, nije po modulu, nego plus 100. Ok. I znači rešenje one polazne polinomne kongruencije se dobije kao kombinacija ova dva rešenja, linearne, gdje je kombinacija dve linearne kongruencije i to je 116 po modulu 200. I mi smo konačno završili za danas. Zamolila bih Dženana da popiše ko je sad tu, ali samo one koji mu se jave. Ali sad ih popiši ponovo, ali samo one koji ti se jave. Pa mi taj spisak pošalji dodatno. Ok? Rijed je tu. Dobro, javljajte se. Minela se javila. Toni, Bakir. Ok. Koliko sam ja shvatila, ima vas možda sedmoro, osmoro.
Aha, evo Malike. Armin, Aydin, dobro. Ovde je sada 10 ljudi koji su se javili. Znači, Alen Peco, aha. Okej. Okay. Ja vas pozdravljam do iduće sedmice. Postavit ću ove materijale i postavit ću sve materijale za, ja mislim, iduće sedmice i tamo do praznika, sve materijale do kraja, tako da možemo fino da vežbamo i da možete lakše da spremite ispit, bez obzira na to da li radite sa mnom ili radite sami. Nakon što smo ovo danas završili, mi smo prešli sve što se tiče prvog dela drugog parcijalnog, odnosno ovih kongruencija. U materijalima, molim vas, pogledajte materijale, znači u materijalima imate rešenja još onih nekih zadataka koje postoje u onoj knjizi iz matematike na engleskom. I osim toga imamo još 4 lekcije iz teorije grafova. I te 4 lekcije su u stvari ono s čime ćemo završiti. Okay. Znači, osim ovoga, ovo su bile kongruencije, odnosno modularni račun, kako se zvala ova oblast. Znači, mi imamo još 4 lekcije iz teorije grafova. Ja ću malo požuriti na predavanjima. Vi ćete sve to provežbati na vežbama, to sam sigurna. Samo što je meni bitno da, znači, dobro ovo shvatite ove stvari i da budete u stanju, kad god dobijete nešto ovako, da rešite tu kongruenciju. I ovo će vam sigurno biti na ispitu. Znači, bez obzira na sve, dobit ćete neku ovakvu kongruenciju koja se neće smeti rešavati pogađanjem. Okay. I sigurno će biti kao deo svakog zadatka na ispitu da se reši ovo, bez pogađanja, odnosno da se reši na kraju krajeva ona jedna Diofantova jednačina. Ako vam je zgodno, naučite onu Diofantovu jednačinu kako se rešava sa danom i mesecom rođenja. Ono 31 puta mesec plus 12 puta dan jednako je neko x, kog meseca, kog dana je osoba rođena. U redu. Znači, to će pod obavezno biti na ispitu da se vidi da li znate ovo da rešite. I osim toga još 4 lekcije iz teorije grafova. Sad vas sve puno pozdravljam. Ti si ih potpisao, Dženane, je li tako? Ove koji su ti se javili. Jeste, koliko ih je ukupno sad koji su se javili? Nekih 15, je li tako, na kraju? Dobro. A to je to. Puno pozdrava!